Klikom na link otvorilo nam se dokument crtanje digitalnim alatima. To je dakle Google prezentacija. Kako sad da ubacimo svoj crtež u ovu prezentaciju? Imamo ovde već postojeći dva crteža i kliknut ćemo sada recimo na jedan od ovih slajdova. Desni klik na taj slajd. Da bi napravili isti takav slajd, napravi duplikat slajda. I sad imamo dva ista slajda. Zašto sam to uradila? Pa da bi smanjila proces rada. Dakle, ovde sada umesto ovog imena i prezimena pišite svoje. I tako dalje. Umesto ovog crteža ćete postaviti crtež koji ste vi crtali. Desni klik na sliku i imamo ovde opciju zameni sliku od premisa računara. Kliknemo na to. Ako znamo gde smo sačuvali slike, obično tamo gde su Pictures, izaberemo sliku koju smo pravili i postavljamo je klikom na dugme Open. I evo ga. Ako ste primetili, ova slika ima okvir, ova slika nema okvir. Razlika je samo u tome što sam ovoj prethodnoj slici dodala okvir na sledeći način. Znači, uzela sam i napravila okvir na ovakav način. I to bi bilo to. Automatski je sačuvano, ne morate ništa da klikćete. Ovde sam ja podelila na ovaj način kroz ovo deli. Svi sa linkom su mogli da, znači mogu da vide i tako dalje. Ovde sad još uvek nećete imati spisak, ali vi ćete moći recimo da vidite ovde sve ljude koji su u mogućnosti da zajedno rade na ovom dokumentu. To bi bilo to.